A u okviru projekta Upoznajte Evropsku uniju na Dečijem odeljenju Narodne biblioteke Dositej Obradović održana je i prva likovna radionica sa učenicima osnovnih škola pod nazivom Likovnost o kojoj sanjam. Projekat koji ima cilj da se osnovci upoznaju sa vrednostima Evropske unije, ali i lokalne zajednice, Narodna biblioteka realizuje u saradnji sa delegacijom Evropske unije. Cilj projekta je da se deca na zanimljivi i kreativan način upoznaju sa vrednostima Evropske unije, ali i lokalne sredine kao sastavnog dela zajednice evropskih zemalja. Osim kroz svet papira, likovnost je još jedan način da novopazarski osnovci izraze svoju spoznaju evropskih vrednosti. Danas Dečije odeljenje biblioteke Dositej Obradović počinje sa radom radionica koje će biti namenjene učenicima osnovnih škola. Radionice će biti organizovane jednom nedeljno, a danas je u pitanju likovna radionica koju će realizovati profesorica Zehra Škrijelj. Ovo je prva likovna radionica u sklopu radionica Likovnost o kojoj sanjam. Održavat će se svake druge nedelje u mesecu i bit će ih do kraja juna kada ćemo imati zajedničku izložbu radova ove radionice i drugih koje će se održavati u biblioteci. Današnja tema nam je biblioteka o kojoj sanjam, gde će učenici imati prilike da pokažu svoju kreativnost, inovativnost, kombinaciju materijala koje će moći da primenjuju i da naprave što kreativniji rad koji će moći da pokaže ono o čemu oni u stvari sanjaju. U okviru projekta Upoznajte Evropsku uniju na Dečijem odeljenju svake nedelje održavat će se radionice u različitim oblastima. One čija realizacija tek treba da počne su Zažmuri i zaroni u priču i kreativne radionice u oblasti primenjene umetnosti.